Ovako izgledaju moja uskršnja jaja, a sada ću sa vama podijeliti moje tips and tricks kako sam ih pravila. I radila sam i pastelna, i ona jarka, i organska, smislila je neku moju metodu i naravno tu su i neizostavne šljokice. Od svega pomalo, pa šta ko voli. I evo mojih organskih jaja da vidite koliko su lepo ispala. Kada kupite bela jaja, naravno ne morate ih beliti, ali treba skinuti ovaj žig i to se najjednostavnije radi tako što ćete na blaznicu da stavite sirće i potom skuvajte jaja. Sad ću vam pokazati metodu bojenja koju sam ja sama osmislila. Ovo je narandžasta boja ili žuta. Dakle, stavim boju, stavim kuvanu vodu da se ta boja razredi i sada ću u ovu vodu i boju dodati sirće. I ukoliko ne želite da ofarbate vaše prste, ovo je odličan hek, u ovo stavite jaje, veoma lako. Dobro, vi imate dvije ruke, ja sad s jednom snimam, ali u suštini ovo se samo otvori i stavi se jaje unutra. I zatim jaje ubacite u boju i kao što vidite jako lako i brzo se boji i vaše ruke ostaju čiste. Sad sami dođete do željene nijanse i izvučete jaje. Ja želim ove pastelne nijanse, tako da to izgleda otprilike ovako i ja ću odmah da izvučem jaje i da ga stavim ovdje da se suši. Evo, u stvari ovdje da mi se ne razlije. I samo sa jednom rukom, hop, to. I uzimam drugo i ponavljam proces. Ova metoda mi je posebno zanimljiva. Obična bela jaja sam uzela i skinula im sirćetom žig. Zatim sam iseckala sitne papiriće i na to dodala lukovinu koju sam iseckala i dodatno onako smrvila rukom, da tako kažem. Uzela sam stare mrežaste čarape, umokrila jaje ovako i zatim umočila u lukovinu i papiriće da se sve to lepo zalepi. A onda uzela čarapu i ubacila to jaje. I sada ću svih 10 jaja da skuvam i to u cvekli. I sada ću jaja da stavim na kuvanje i da na kraju ubacim cveklicu. Ono što je zanimljivo da će svako jaje da bude unikat i priča za sebe. Jako sam uzbuđena. Ja da čekam da vidim rezultat ovog mog malog umetničkog dela. I pošto nisam imala crvenog luka, dodala sam cveklu. Tako da možete probati sa crvenim lukom. Sada ćemo staviti jaja na kuvanje. I ja da čekam rezultat. Trenutak istine. Organsko bojena jaja, lukom i papirićima, čarapom. Ja sam ih dakle kuvala u cvekli, možete i u lukovini od crvenog luka. Ovo se samo oljušti i skine, ovo je ljudi fenomenalno. Ova jaja su pravo malo umetničko delo. Jedno mi se osušilo, pa ću da vam pokažem kako izgleda osušeno. I evo mojih organskih jaja da vidite koliko su lepo ispala. Trik za pastelna jaja jeste da ubacite jaje u toplu vodu u koju ste ubacili boju i sirće i da zadržite što kraće kako bi došli do željene nijanse jaja. Hoćemo da zadržimo malo duže
I odmah će dobiti jaču i intenzivniju nijansu. Zapravo, ukoliko želite jaču i intenzivniju nijansu, možete da kombinujete i boje. I meni je super ideja da kombinujem ljubičasto sa crvenom i tako dobijem onako baš zanimljivu i intenzivnu nijansu. Samo ovako blago potopim. I nanesam boju direktno na jaje. I na taj način dolazim do fantastične purpurne nijanse. Kao što je upravo ovo ovdje. Jedan super tip and trick u koji možete uključiti svog toddlera, odnosno vaše dete, jeste upravo ovaj. Uzmite kesu za zamrzivač i pustite detetu da crta ili šara u bojama koje ono voli i želi. I kada dete završi, vi uzmete jaje i umotate jaje u te boje. I isto ponoviti sa druge strane. I to izgleda ovako. Evo gotovog jajeta. Pogledajte koliko je originalno i drugačije. Pravo malo umetničko delo. Da li si spreman, mačak? Da! Evo ovako, stavit ćemo penu za brijanje. Pogledaj sad ovo. Wow! Ajde, možeš ti to, stisni. Ovo je farba za kolače i u prodavnici je bila samo jedna. Pa ćemo da izmešamo, vidjet ćemo sa čim. Ova će da bude najintenzivnija. Nemoj sve. Ajde, u stvari ja ću da ubacim, pa imaš sad te rukavice. Ovako. I sad moram da vješam. Prvo malo promeši s ovim. Ovako, vidi. Ajde, op, promeši. Dobro. Daj. Dobro izgleda ova boja, a? Još malo. Sviđa ti se kako izgleda? Da. Promaši. Mešaj, mešaj, mešaj. Da li si spreman da ubacimo naše prvo jaje? Da. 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 A ovo ide posle. Ajde, sad ubaci jaje i promešaj ga. Pazi da ga ne razbiješ. Ajde. Možeš i s tim, bravo. Kreni ga. Evo da ubacimo još par jaja. To će biti naša plava jaja. Malo sam ti sprijao. Šta? Da ti jenku. Nema veze. Sad, može ovo sada? Može, čekaj samo da izvučemo prvo ta jaja. Čekaj. Sada treba da okrenemo ova jaja, da odstoje još tako malo u toj peni. Da ih okrenemo. Da dobiju lepu boju. Zato imamo uzela rukavice. Da, zato uzimamo rukavice. E, pazi sad. Sad ova jaja što su malo stajala ovde, uzmemo i malo ovako obrišemo i stavimo da se suše. Mogu ja? Da, uzmi ovako jaje i dodaj mami. Ajde, obriši. Bravo! Naravno da možeš ti, ovo mama radi za tebe. Evo ti. Bravo! Malo smo se umazali, ja? Baš je zabavno ovo. E, sad ćemo da ubacimo drugu boju, pošto više nisam mogla da nađem nigde boju za kolače. Sad ćemo da ubacimo ove gel boje. Može? Može.
Dakle, sad smo uzeli ove boje, jer smo to imali i to smo ubacili. Ne ide, to ćemo posle. Sad ćemo da ubacimo ovu boju. Opa! Ubacujemo jajca. Dosta, to je 3. Ubaci u toj žutoj, pa promašaj s tim štapićem. Evo, možemo i s ovim. Da miješamo. Može i ovo. Ako baš želiš, možeš, ajde. Još malo da ih promašamo. Sad ih uzmi sa rukavicom. Misliš? Da. Sa rukavicom? Da. A možeš i sa rukama. Evo, uzet ćemo Može ovo. još pene za budnju. Možeš, naravno da možeš. Ovo ćemo. Što ti sada ubaciš? Ovo je zabavno. Ovo je zabavno. Ubaci, ajde ubaci. Dobrišeš, evo ti, pa uzmi ubrus. Pa daj mi. Daj ruku, ajde, daj ruku, daj ruku. Ubacili smo, dakle, malo ove crvene boje. I sada Andrej miješa. Da ubacimo jaje. Ne, izvadi ovaj štapić. Izvadi ovaj štapić. Pa ne znam gde je, ne vidim ga. Evo ga. Čekaj. Gde? Evo ga. Ako i dalje ne vidim. Aha. Ajde, promešaj jaje. Ovo ja. Sada druga metoda, može, isprazni cijelu ovu vodu, ali nemoj da ispriješ ruke. Andrej je rekao, mama, ili ima neka metoda da ne isprljam ruke? Ja sam mu rekla, ubaciš malo pirinča u kesu za zamrzivač i ubacujemo jestive boje, ali pošto mi nemamo više jestivih boja, ubacujemo neke boje koje sam ja kupila, vidjet ćemo kako će da se pokažu. Dakle, uzeli smo malo ovakva naranđaste, malo ovakva naranđaste i crvene i sada nežno ubacujemo jaje unutra. U principu ove gel boje samo pomogle da se skine ova boja koja je dobijena iz ove metode. Kad se očisti ubrsom, mana ovog procesa je što ostaje ovako bijele, da kažem, mrlje na jednom dijelu jajeta, vidite i ovdje. Ovdje je ostalo. Zanimljiva nijansa, ali nije cijela popunje. Evo je opet bijela fleka, ali opet jako zanimljiva. Dobili smo zanimljiv rezultat. Jedva čekam da se osuši pa da vidimo kako se razlikuju u odnosu na ova dva jaja. Ću samo dodati još zelene, a ovo jaje poprima fantastičnu mint nijansu, jako mi se dopada. Boje. Vidite kako ovo lepo izgleda. Wow. Fenomenalno. Ovo je jako lepo. Eto nove metode koju nisam vidjela nigde. Pogledajte kako fantastično izgleda jaje. Wow. I za kraj ove ture zeleno mint plavih boja ubacujem 2 jajeta i uradit ću moju metodu koja je
koju ću nazvati direktno stavljanje boje na jaje. I to izgleda otprilike ovako. Pustim malo da odstoji. I onda istuširam jaje, okrenem ga. Ovdje sam iskoristila zelenu i mint boju kao podlogu. Sada ću ovo jaje da okrenem. I opet stavljam direktnu boju. To je to što se boje tiče, tako da ajde da vidimo šta nam je ispalo. Da on nije ostao malo plave, jeste. Sada ću malo da se poigram s ovim jajetom. I dobijemo neko pretapanje i prelivanje boja, meni se jako dopada. I želim da ga izvučem što pre, samo još na ovu belu površinu da dodam malo boje. Da ga istuširam, pogledajte kako dobro izgleda. Ja sam oduševljena. I stavljamo da se suši. Sada ćemo i ovdje da dodamo malo plave. I malo zelene. Istuširamo. I vadim jajem.